Mi smo kao hitna služba ovde u Pirotu bili u, da tako kažem, u tehničkim problemima zadnjih godina, ali sreća naša je da smo zbog određenog nivoa pozitivne odgovornosti koju imaju neke naše kompanije ovde u Pirotu, kakav je Tigar Tires recimo, koji od pre 4 godina takođe svojim donacijama znatno unapređuje u tehničkom smislu funkcionisanje hitne službe. Evo, čuli ste podatak, samo u ovoj godini 3 sanitetska vozila koja su znatno podigla nivo i kvalitet u tehničkom smislu hitne službe. U kadrovskom smislu hitna služba i u ovoj godini takođe uz pomoć lokalne samouprave uspela da angažuje 2 dodatna lekara, a to iz razloga što su postojeći državni normativi koji definišu broj zaposlenih u hitnoj službi nedovoljni za njeno normalno funkcionisanje. I meni je drago što imamo ovakav zajednički jezik i što dogovorno možemo ovakve, po meni, jako značajne probleme i da rešimo.